Zdravo, deco! Hajde da učimo o voću. Ali to nećemo učiniti sami. Crvić, mali crv će nam pomoći. Eno ga! Zdravo, Crviću! Crvi žive u prljavštini i veoma su korisne male životinje. Oni prave mnogo rupa u prljavštini da bi mogli da dišu i tako biljke mogu da rastu. Crvić voli voće i pokazat će nam ih sve jedno po jedno. Jabuka, banana, pomorandža, kruška, višnja, limun, lubenica, jagoda, ananas, grožđe, mnogo je više voća koje ćemo drugi put naučiti. Voće je ukusno i veoma zdravo. Šta kažeš, Crviću? Da ponovimo voće još jednom? Jabuka, banana, pomorandža, kruška, višnja, limun, lubenica, jagoda, ananas, grožđe. Ovo je samo neko voće. Ćao, Crviću! Hvala ti što si nam pomogao. Ćao, deco!